Voli me, jer sam takvi, kakvi ja sam. Voli me, lipo je lipo bit za neko vezan. Voli me, voli takvog, kakvi ja sam. Svaki je drugi za te čovjek pogrešan. Svaki je drugi za te čovjek, čovjek pogrešan. Dijana? Dijana, pobogu, što sediš tako gola? Pa sva si se smrzla, jesi ti normalna? Pa ne možeš tako! O, gospode Bože, dobit ćeš upalu pluća. Daj, daj ovamo. Pomeri se, molim te se, pomeri. Ajde. O, gospode Bože, tako. Ne možeš tako. Slušaj me dobro šta ću da ti kažem. Od mene sigurno neće saznati. Ja Mihajlu neću ništa reći. A i Mitar je tu da te zaštiti. Ajde, ne brini se. Oh, na šta ličiš? Sad ću doručak da ti donesem. Moraš da jedeš. Ne smeš da gladuješ u tom stanju. Gospode Bože. Baba, ajde upadaj. Jedva sam čekala da izađem iz one dosadne sobe. Ajde, sad ćemo lepo ovdje da te smestimo, pa ćeš da uživaš. Sjedi malo. A, gdje ode jastuk? Ha? Hoću da iskuvam kafu? Čudo mi što imam eko srce, a? Ipak. Ajde, danas ću da te pazim i mazim, od sutra idemo dalje. Ono naše. Nisi mi završio priču. Što je bilo s Lazarom na kraju? Ti dao pare? Nije teo da popusti. Morat ću da kažem malo i da sam je ćale. Nema drugi. Dobro, cijenim dobru dramu, ali mislim, radije bi da imaš pare nego još jedno dijete. Vidi, mislio sam da ti se sviđa uloga maćih. Savršeno ti pristaje. Daj, ajde, što s parama? Nećeš se valjda tek tako predati. Ti stvarno misliš da bi pustio Lazaru da me prevesla? Pare su na mom računu. Dobro, a zašto si baš tako bezobraza, da? Zato što me ti takvog najviše voliš. Lazaru sam postavio takvu situaciju da nema šanse da se izvuče. On će tek da vidi koliko sam bezobrazan. Ako bude tupio, morat ću joj kažem istinu. O maloj. A onda on i ona njegova lepa Lena, nek vide šta će. I kako će. Ćeš sok? Hm? Hoću. Imaš pravo. tako te najviše volim. Da. Da se samo setim kakva si bila. Hrabra, preduzetna, sposobna. Pa jesi se ti suprotstavila Mihajlu? Seti se. Pa i meni si se suprotstavila. To sad nema veze. Pusti to. Moraš da se trgneš, Dijana. Ajde, evo ti čaj. Moraš da se trgneš. Znam da se plašiš i da te strahi. Ali mora tako. Ajde, molim vas, kod je vama stalo. Ti meni možda ne veruješ, jer meni jeste stalo.
bez obzira šta ja mislila o tebi i kakvi su naši odnosi bili, sad je dete najvažnije. Ti moraš da se boriš, nema predaje sad. Najvažnije. To dete niko ne želi. Vidiš šta pričaš gluposti? Ti ga želiš. I ja ga želim, jel' tako? To je moja unuča. Koliko mu se radujem. Ajde, ajde pičaj, molim te, ajde. Pero, jesi gledao prijenos kraljevskog vjenčanja? Bilo je prekrasno. Mislim, ona nova princeza se tako dobro uklopila, baš se savršeno snašla. Ali dobro, mislim, ima ona godina. Mislim, nije njoj ko što je meni bilo. Onako mlada, naivna. Nisam znala ko mi glavu nosi. A zamisli da je još pažnja cijelog svijeta bila uperena na mene. O, Bože moj. Samo da znaš, Pero, neću ti nikad oprostiti što si mi uskratio vjenčanje u crkvi. I to zbog svoje političke karijere. A zamisli kako nam je lijepo moglo biti. Zamisli, onako čuje se Ave Maria, ja ulazim u crkvu sva u bijelom, ti me čekaš kraj oltara. Ah. Moglo je biti baš prekrasno. Pa nemoj, Biba, tako. Pa imali smo mi skoro kraljevsko vjenčanje. Sjeti se, obala, Cetina, pa onaj restoran. A ti, sa uvijelom, kad te se sjetim, kako si izgledala lijepo. A Bože, dragi, da mi te još jednom vidjeti u onom odijelu. Baš si bio zgodan. I onako sam nekako smotan, zbunjen, onako nesiguran. Ali što ja to govorim? Pa zapravo i mogu. Imamo snimku, Peru. Imamo snimku vjenčanja. Ja mislim da nismo pogledali 20 godina. Zamisli kako bi Zoe bilo drago da to vidi. 20 godina? Od ko zna gdje? Kako ko zna gdje? Pa tamo je na polici gdje nam stoje videokazete. Sad ću ja pronaći. Vidjet ćeš kako si bio zgodan. Dobro jutro. Istina, dobro je jutro, da. Reci, jel trebaš nešto? Pa, razmišljala sam i htjela sam nešto da te pitam. Znam da Sava nije ono trebao da uradi. I on se mnogo kaje. I mislim da ne treba da bude u zatvoru. A meni se to kao tiče, ha? Treba mi pare da mu uzmem advokatu. Čekaj malo, ja bi trebala platiti odvjetnika za nekog dečka koji je pucao na mene. Ne, on nije htio da puca u tebe, on je pucao u tatu. A to je kao super, jel? Naravno da nije super, ali on se pokajao i stvarno mislim da ne treba ostatak svog života da provede u zatvoru. Ti si se baš jako zaljubila kad si spremna na ovakve korake. Gledaj, to je nešto što će riješiti sud i policija. Ja ti tu ne mogu pomoći. Pravda je pravda. Znaš. Ali mogu ti dati jedan savjet. Trebaš pažljivo birati dečke u životu. Vjeruj mi. Vidim, ti si baš uspjela u tome. Žao mi je, Sara.
Čemu mogu da zahvalim za tvoju posetu? Došao sam da molim za pomoć. Zašto tačno? Nije za mene, nego za mog sina. Pogrešio je. Grozno je pogrešio, ali evo, sve je dobro prošlo. Odbaci optužbe protiv njega, Mihajlo, molim te. Nije loš momak. Poznaješ ga. Jel ti čuješ sebe šta govoriš? Došao si da me moliš za čoveka koji je pokušao da me ubije, jeli? Ja sam kriv. Ja, počeo od smrti svog prvog sina preko Lazara. Kazni mene umjesto njega. Te bi uhvatila neka sentimentalnost, neka plemenitost pred kraj, a? Slušaj, nemam ja ništa od toga da tebe kaznim. Mali je uradio što je uradio i odgovarat će za to. Kunem ti se, više nikad u životu neće vidjeti moju ćerku. Učinit ću sve što zatražiš. Rekao sam što sam imao. Nemoj da me uznemiravaš više. Mirena, izvini, htio sam... Tiho, samo što je zaspala. Mislio sam da se svađate. Ne. Pa vidim, nijedna ne silazi. Pa dobro, šta si dešao? Premorena je jadnica. Lazar je ostavio, voli Leu, jasno ko dan. Lazar je rešio da ide putem kojim ga srce vodi. Da. Šta je drugo mogao? Lepo je to što brineš o njoj. Bez obzira šta ti misli o meni, ja jasno si rekao šta misliš. Imam i ja srce. I umem da prepoznam kad je situacija ozbiljna. Ovo puta je ozbiljnija nego ikad. Dijana ima samo nas. Moramo da joj pomognemo. Milena, znam ja da ti imaš srce. I to veliko. Ne znam. Nekako ne mogu da ostavim baš samu na svetu. To niko ne zaslužuje. Žao mi. Ja ne razumijem kako je mogla samo tako nestat. To je snimka s našeg vjenčanja, Per. Sigurna sam da sam je tu stavila. Ne znam kako smo je mogli izgubiti. Mislim da sam je zadnji put vidio u garsonjeri. Sjećaš se kad smo raspremali stvari kako bi se Lazar uselio? Pa što bi radila u garsonjeri? Sigurna sam da je tu negdje. Samo ne mogu je naći. Ne znam, ne razumijem. Pa sjećaš se kad smo raspremali stvari? Možda smo je bacili. Bacili? Molim te, čak ni nas dvoje nismo toliko ludi, Pero. Dobro, pa što ako smo je bacili? Imamo sjećanja i sjećanja znaju biti ljepše od stvarnosti. Pa što je tebi, čovječe, si potpuno poludio? O čemu ti to trabunjaš?
Htjela sam Zojici pokazati snimku s vjenčanja. A koliko se ja sjećam, ona nema sjećanja na naše vjenčanje. Ne mogu sad više tražiti, moram kuhat ručak, ali čim završim, odmah se vraćam. Sad sam se baš zainatila. Pero! Dođi mi pomozi čistit krumpire. Uh-huh. Ajde, požuri. Evo. Ajde, požuri, neću do sutra biti gotova. Ajde! Idem. I kad završimo, vraćam se u potragu. Saro, dete. Uđi, sedi. Vidjela sam da ste danas pokušali da porazgovarate sa mojim ocem. Ali ste već sami mogli da pretpostavite da od toga nema ništa. On stvarno nema milosti. Uopšte. Morao sam da probam. Spreman sam i crnom đavolu dušu da prodam. Sve bih pokušao, samo njemu da pomognem. Mora da postoji nešto što mi možemo da uradimo. A on to zapravo i nije hteo da uradi. Da, to policiju ne zanima. Možda bi mogao da nam pomogne neki dobar advokat, neko ko neće da odustane tek tako lako. A ne ovi državni koji nisu ni za šta, koji boli uvo za nekog tamo Savu Petrovića. E, vidiš, ja takvog dobrog advokata, nažalost, nemam odakle da platim. Jeste vi videli Savu? Jesam. Kako je on? Neću da te lažem, Mila. Nije dobro. Kako bi bio? A ti si ga zavolela, jeli? Ne. Ljubila si se? Ne. Onako, istinski. Da, vidi se. Ne. Ne, stvarno, posle svega on ne zaslužuje moju ljubav. Da moraš da mu oprostiš. Ako možeš. Njegovo detinjstvo je naglo prekinuto. Nije imao ko da ga pazi. Ni majka, ni otac, Saro. A sve što je Savi potrebno je da ga neko voli. I da on voli nekoga. Kao i svakom čoveku. E, idem danas opet kod njega. Hoćeš sa mnom? Ne! Da si se probudila. Šta radiš to? Gde si ti krenula? Ne, ja poslušat ću vas, potpuno ste u pravu. Šta? Nema smisla da ništa ne radim i da samo sedim ovde, da čekam da dođe Mihajlo da me ubije. Ja mislim da bi trebalo da idem. Smiri se, popričat ćemo lepo. Smiri se. Ne možeš ti nigde da ideš. Slaba si, Dijana. Dijana, ostavite stvari. Slušaj me šta ti kažem. Nigde ne ideš. Ajde, daj mi to. Ne ideš nigde. Molim te se, smiri. Evo, tata, i za tebe malo cvijeća.
Dijana, ja te molim da razmisliš još jednom. Čuo sam komešanje, sve u redu? Mitre, spreči je. Ona hoće da ode odavde. Ne možeš da ideš, pa slaba si. Nemojte da me odgovarate, ja sam rešila i moram da idem. Razumem, ali stvarno nije trenutak da ideš. Veruj mi, Dijana. Ostani ovde. Ovde si na sigurnom. Na sigurnom? Vi mislite da od Mihajla ima sigurno? On će da dođe, ubiće me, a Lazar nije tu da mi pomogne, ja moram da idem, vi ne razumete, to sam sanjala, sve sam sanjala da će tako da se desi. Mi smo tu, ako Lazara nema, ja sam tu, ja ću da stanem u tvoju odbranu. Neće smeti Mihajlo da ti priđe, tu sam ja. Jel čuješ? Moraš da nam veruješ, moraš, mi smo tu sad za tebe. Slušaj, ništa ne brini, iz naših usta neće čuti istinu. Osim toga, ti si majka naših unuka, a i tog malog što tek treba da se rodi. Tako je. Bićeš sasvim sigurna. Nećemo dopustiti da tebi ili deci bilo ko naudi. Čvrsto ti to obećavam. Hvala, smiri se. Smiri se, dušo moja, smiri se. Dakle ti je obraza da opet dolaziš ovdje? Šta hoćeš od mene? Ja ne mogu više o majke. A šta radiš to? Sad bi da se pazim i mazim, a? Izvini, nisam htio da te uznemiravam, ne. Nego sam ti nekog doveo. Šta izigravate vas dvoje? Vas dvoje ste krivi što sam ovdje gde jesam i sad dolazite ovdje da se zajebavamo, volimo i pazimo, a? Pa ne može! Ne može! Ti si mi izdala. Samo ja te nikada ne bi izdala. Nikada. Idem ja. Idem ja, a vi se ispričajte. Pa, nije valjda pronašla. Deda! Deda, si tu! Evo me, dvojice! Bog, deda. Bog. Jedva sam čekala da dođem iz škole da te nešto pitam. Pite. Kad si ti kupio ovu kuću? Ne znam. Prije 18 godina. Bože, kako je vrijeme prošlo 18 godina. Tvoja mama je imala taman toliko koliko i ti. Jeftino sam je kupio, bogem, imat ćeš dobro nasljedstvo. Aha, a od koga? Od koga si je kupio? Ne znam, ima neke financijske probleme, žena mu je bila po odmakloj trudnoći, to je to. Ali znaš što se dogodilo s tim ljudima možda? Zašto pitaš? Ma ništa, ovako, zanimalo me. Ništa, idem se ja raspremit, baka sigurno već čeka s ručkom. Zbog mene si ovdje na ovom odvratnom mjestu. Ja te nikada ne bih izdala, ne namjerno. Moj otac mi je uzeo telefon i nisam ništa mogla da uradim. Znaš i sam da on radi sve što je zamislio i da ga nije briga za tuđe osjećanja. Od koga je saznao da sam ja pucao?
Ja sam mu rekla, ali nisam namerno. On je izmanipulisao sa mnom kao što manipuliše sa mojom kevom ceo život, ali ja sam svejedno nasila. Hoću da znaš da bi sve na svetu dala, da nisi sada ovde. I da me ne mrziš koliko mora da me mrziš. Sve da popričam. Ej, tata. Ti. Vidi što sam našla. I to u vazi zamisli. Ne znam uče kako se našla tamo. Ne znam ni ja. Idem se istuširati, nemojte me čekati. Pero, daj molim te, pomozi mi da postavim stol. A što to radiš? Ništa, htio sam pogledati vijesti, pa ću ti onda doći pomoći. Ma daj, skrio si nešto, vidjela sam te. Daj, daj. Ajde, daj, da vidim. Da vidim što je, ajde. Vidi što sam našao, a? Našlo se, a srećo mojo, Dužice, ma jesi ti to meni htio iznenadit? O Bože dragi, ja ne znam kako smo to zametnuli. Ha, ajde, hvala Bogu da se našlo. Ali moramo biti pažljiviji u buduće, Pero, pa to je snimka našeg vjenčanja. Hvala. Hvala ti, ljubavi, srećice moja, hvala. Verujem ti da mi nisi smestila, nemoj da brineš više. Jebi ga, šta da radim? Pucao sam u nedužnu ženu i treba da robijem. I kada će da te pusti odavde? Se možeš da se braniš sa slobode, ne možeš ovde da truneš. Sa slobode može da se brani samo onaj ko ima para za to, a ja to sigurno nisam. Šta sad to znači? Češ ti ovde ostati do ko zna kad? Vreme za posete je gotovo. Sara? Ove su treće šovje. Ti treba još da živiš, a ja... Ja svoj moram da odrobijem. Idi kod Kevi, nije dobro da budeš kod Mihajla. Čekat ću te za uvijek. Otvorila sam tvoje najdraže vino. Hvala. Ajde. Ajde, što čekam? Pa, Biba, ne bi bilo bolje da pozovemo Zojicu i Leo pa skupa gledamo pa da se malo zabavim? Pusti sad njih. Ajde, što si se sad uzio unio? Ajde, njima ćemo pokazat poslije. Daj. Evo. Ajde, pali. Bože. Odluka je Hrvatskog sabora. I samo Hrvatskog sabora odlučuje koje će teme staviti na red. A moje je mišljenje da je tema... Što je ovo, Pero? ...raspravljao o političkom stavu... Je li ovo sabor? ...naroda izabranih zastupnika. Je li ovo sabor?
Nemoguće. Na snimci od našeg vjenčanja. Ne mogu vjerovati. Gerga? Zove, otko ti? Pa... Mislim da je vrijeme da zaboravimo na naše svađe. Važno sam da se pomirimo. I da čuješ jednu moju ideju. Moraš čuti, obavezno. Gle, ako si došla samo zato što mi žališ, meni to stvarno ne treba. To sam ti već rekao. Erga, molim te. Molim te, samo poslušaj šta ti imam za reći. Može? Može. Ja znam da se to svašta izdogađalo i puno svađa i svega, ali mislim da se to sve da riješiti. Znaš, nekako... Hvala lijepa, predsjedniče Sabor, evo, budući to za... Pero, reci mi da to nije istina. Molim te, Pero, reci mi da nije istina da si preko snimke našeg vjenčanja presnimio sjednicu Sabora. Bibice, nisam namjerno. Ma kako bibice, što nisi namjerno? Pa uništio si snimku najvažnijeg dana u našem životu. Ili on možda tebi nije toliko važan? Kako mi nije važan? Najvažniji mi je. Sjećam se svakog trenutka. E pa da nisi presnimio snimku, sjećao bi se još i bolje. Pa, Bibice, nisam uzeo sam prvu kazetu koja mi je bila do ruk. A što nisi odlomila plastiku pa bi tako znao da je to naše vjenčanje? Sad sam ti ja kriva, jel da? Ja i plastika. Pa kako sam mogla pretpostaviti da ćeš ubaciti u video kazetu na kojoj ovolikim slovima piše vjenčanje? Bibice, nisam gledao. Naravno. Naravno da nisi gledao. Jer tebi su na pameti samo sjednice, sjednice, sjednice! Glupe sjednice Sabora na kojima se nikad ništa pametno ne događa, nego hrpa ljudi blebeće o stvarima o kojima nema pojma, jer ne znam kamo bi s ovom zemljom. To bila neka svečana sjednica. Ma nije neka dosadna, ne sjećam se više. Ne sjećaš se? Naravno. Vjerojatno je nikad više nisi ni pogledao. Znaš šta, Pero? Znaš šta? Ja stvarno... A nek te bude sram. Nek te bude sram. Biba, molim te. Sara. Treba mi tvoja pomoć hitno. Zašto? Šta je bilo? Jesi pobjegla od Mihajla? Nisi mu valjda rekla za dete. Znači, samo te to interesuje. Da li si ti ugrožen? Pa dobro, izvini, znaš kakav je tata... Ajde, prestani! Si ti mene uopšte čula šta sam ti ja rekla? Treba mi tvoja pomoć! Izvini, pa ne znam šta se desilo, samo si tako nestala. Šta je bilo, jesi dobro? Ne, nisam dobro! A činjenica da imam majku kao što si ti mi baš sad i ne pomaže. Ajde, molim te, nemoj stalno samo da se svađamo. Ne, ti se u stvari nikad i nisi ponašala kao da si mi majka. Tek sad, ja ne znam uopšte što sam dolazila. Čekaj, stani. Ajde sedi, molim te. Samo se smiri. Pa dobro, znam da sam pogrešila, ali... Ti znaš da ste mi ti i Rastko i Nebojša uvek bili najvažniji. To si mogla i da nam pokažeš. Pa dobro, evo, kaži mi šta da uradim pa da... Pa znaš koliko mi je stalo do tebe? Onda počne tako i da se ponašaš. Ajde mi kažeš kako mogu da ti pomognem. Oprosti, Biba, pa nisam to namjerno učinio. Pero, što se mene tiče, nema smisla da obnavljamo zavjete. Oni tebi očito ništa ne znače. Znače mi, kako mi ne znače? Nije istina. Držao si ih se samo par dana. Oni su za tebe samo formalnost.
Pa bibe, nemoj, pa sad smo se pomirili sve kao prije. Pa neće nam valjda neka glupa kazeta uništiti sve. Glupa kazeta? Za tebe je to samo glupa kazeta? No, oprosti, nisam tako mislio. A, baš mi je drago. Baš mi je drago što napokon znam što za tebe znači uspomena na najvažniji dan našeg života. Dobar dan. Pa, Lazare, nadam se da ćeš ti prema Leji biti pažljiviji muž nego što je to Pero prema meni. O, prosti, molim te. Prosti, molim te, ja ne znam što bih ti rekla. Ja zbilja... Dobrodošao. Hvala vam. Šta je bilo? To je nepravda. Čale napravio kao da sam ga ja izdala, ja to nikada ne bi uradila. Uzeo moj telefon, poslao poruku, pozvao policiju i eto. Sad je Sava u zatvoru, a on likuje. Ja znam vrlo dobro kakav je Mihajlo kad se nekome sveti. A mama, ti si njega trebala da vidiš. On je bukvalno uživao u tome. Njega nije ni interesovalo šta se stvarno dogodilo. I da je Sava žrtva u cijeloj ovoj situaciji. Mama, on će poludeti u zatvoru. Čale uopšte ne želi da mu pomogne. Pa ne želi zato što mu nije u interesu, a tata radi samo one stvari koje su njemu od koristi. A mama, ti možeš da pomogneš. Kako ja mogu da pomognem? Pa ne znam, možda imaš... Neko ti duguje neku uslugu ili imaš neku vezu, bukvalno bilo šta. Ne imam dušu, ja nikakve veze. Ali imaš pare. Možemo da uzmemo nekog advokata pa bi on bar imao tako neke šanse. Ti se baš zaljubila u tog dečka. Na duši, ja ne znam koliko je to pametno. Što? Žao mi je, Sar. Mama, molim te, ja sam sama u ovom. Ne, izvini, ali ja stvarno ne mogu da ti pomogu. A zašto? Pa zato što... Sava je u zatvoru, a za to sigurno postoji razlog. A ne treba da se vezuješ za ljude koji su u zatvoru, razumeš? Rekao sam ti, doćeš još što prije. Kako si? Dobro. Prošlo je, to je najvažnije. Mislila sam da ću poluditi dok mi se sinoć nisi javio. Ali to je sad iza nas. Jesi siguran? Da. Mihajlo je dobio ono što je tražio. Ja jednostavno ne vjerujem da će on stati. Ej. Nemoj ti o tome da brineš, molim te. Šta god mu palo na pamet, i sada i u buduće, uzalud mu je. Radit ću sve da zaštitim i tebe i Zoe. Mislim da je to tvoja majka. Iz nekog razloga je ljuta na Peru. Što je bilo? Nisu se valjda opet posvađali? Pa ako sam uspio dobro da shvatim, da. Čini mi se da je Pero snimak njihovog vjenčanja presnimio sjednicom iz skupštine. Ja ne mogu vjerovat. Ne mogu vjerovat, tata, pa opet si zabrljao.
Ništa. Moramo im pomoći. E, pa nećemo, valjda da pusti da se opet svađaju. Pa ajde, oni su pregovorali veće probleme, valjda se i ovo da riješi. Valjda. Vratio sam se. Vratio si se.